penzion, hoće... Brate, ima se ribe. Kaže si ono debeli ti su mene cimale. Ne bih verovao, brate, imaju po 25 godina. Idiotkinje. Pa sve, ali nemaju, brate. Imaju 100%, bre, da si vidio face, ne... Znači, idio se. Ale, bre. Ali, ali imamo, sednemo odmah, evo tu neki taksi, znaš kada će posle na autoš. E, ali ovi dero, brate, ubijaju. Bolje, bolje da namacamo ovaj, na ulici. Idemo, bre. E, ali opušta mi je bila neka gužva, ali... Bilo je da ja. Snimaš, snimaš. Pa snimo. Mislio si mi se otvora. Sedam u Mercedes. Snima, će vidjeti na televizor. Kada je? Kada je? Dobre, ja nisam već simulirao ja, brate, kakvi ste šabani. Ja mi nisam uvidio. Šta si ti? Pa, brate, sam izvedio aparat u svakom slučaju da ga slikam. E, je, ga istime. E, ne, seri, brate, prišao bi jebote. Koliko sat je ovo? Prepozna me čovek. To što ga bije? Znam da ona. Kaže, evo ga Đole jebote. Prepozna me. Yo, yo, my man.